Poštansku poslovnicu u Rakitovu u rad je pustila Mira Petrović, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Pošta Srbije, poželevši da poštanske usluge olakšaju svakodnevni život više od 2000 meštana i komunikaciju sa njihovim rođacima i prijateljima na privremenom radu u inostranstvu, kao i da budu pouzdan oslonac u poslovanju 60-ak pravnih lica ovog dela Pomoravlja. Dolaskom pošte u selo Rakitovo mi dajemo logističku podršku svim preduzetnicima da mnogo jednostavnije, mnogo sigurnije i bezbednije obave sve finansijske transakcije. U celoj paleti usluga koje Pošta Srbije ima, oni će ovde moći da koriste i usluge Post Ekspresa, moći će da koriste izvozne usluge, ali ono što je najvažnije, upravo ćemo postići to što smo želeli, a to je da budemo tamo gde smo potrebni, da pomognemo selu da oživi. Tendencija će sigurno u budućnosti biti na razvoju sela i poljoprivrede i mislim da ćemo moći zajedničkim snagama uz logističku podršku pošte, da će mladi, obrazovani ljudi koji žive na selu moći da dalje razvijaju svoje biznise, a da pritom imaju mnogo bolju početnu poziciju jer imaju ovde svoje zemljišta, svoje kuće, uz dobre ideje koje imaju u saradnju sa Poštom Srbije moći će da zaista ostvarem puno. Prednosti saradnje sa Poštom Srbije prvi su prepoznali preduzetnici iz Rakitova, Ferdinand i GMB Miki, koji su na svečanosti otvaranja nove poslovnice potpisali ugovore o korišćenju kurirskog servisa po akcijskim uslovima Post Ekspres za 99 dinara, to je upola cene. Poslovnicu Rakitovu je 39. u akciji 52 pošte za 52 nedelje, koju Pošta Srbije predano sprovodi od početka godine, a na inicijativu prethodnog direktora, sada ministra u vladi Srbije, Milana Krkobabića. Pošta Srbije na ovaj način širi svoju mrežu, ali prezentuje društveno odgovornu poslovnu praksu, nastojeći da doprinese boljoj infrastrukturi van glavnih urbanih centara, kako bi manje sredine bile poželjna mesta za život.